Do novembra, kada se zbog vremenskih prilika očekuje završetak građevinske sezone, u Nišu će biti u potpunosti rekonstruisane još samo dve ulice. Ulica 1300 Kaplaru Pasi Poljane je započeta i ona će se završiti, znači za još možda 20-ak dana. Započeti su radovi i na ulici Humskoj u opštini Crveni Krst, koja će takođe da se završi do kraja godine, a i time ćemo praktično i prestati, jer nemamo dovoljno finansijskih sredstava da bi bilo šta dalje otvarali i radili u gradu, pa ćemo sačekati narednu godinu, jer ovo su dvogodišnji ugovori koji imamo na periodično održavanje. Potreba za rekonstrukcijom, prema Damljanovićevim rečima, postoji i u centru grada, pa za novim ruhom vape i Prvomajska, Topličina i ulica Stojana Novakovića. One će međutim morati da se čekaju da se za njihovu obnovu obezbedi novac. U Direkciji za izgradnju grada potvrđuju da se nekada više gradilo i rekonstruisalo, jer se tada, kako kažu, i lakše dolazilo do para. Ranije smo imali i povlačili smo sredstva iz puteva Srbije, pa smo dosta tih putnih pravaca koji kroz grad prolaze, a njihovi su rekonstruisali, pa je davalo sliku da se mnogo više radi, što i jest. Međutim, sada smo toliko ograničeni finansijskim sredstvima i radili smo toliko koliko možemo. Osim finansija, prepreku obnovi grada neretko stvaraju i nedefinisani imovinsko-pravni odnosi, napominje Damljanović.